pa si mi ljudi moje mehaće videli pruga da snima. Ma. FIFA 16 pack opening simulator. Ja imam toliko ljudi, jadan komp, tako da on to ne može podržati pravu FIFA 16, ni 15, ni 14, tako da izvinjavam se. Lično se vama izvinjavam. Da sad vidite, znači izabrali smo, idemo na storu, points, 100k points, 50, možemo ovo uzeti, ne možemo, nemamo dovoljno, zato ćemo van, kad bi još znao kako se izlazi, mislim da je na ovo, da na ovo, da sam ja sad skroz izašao, ne znam. Ajde, odkrećemo iz početka sve. Tako da vi vidite. Ako vi imate komp koji ne može podržati FIFA, preporučio bih vam ovo. To, idemo. Nickname. Harry. Mislim da bi ukcao, jesam. Ajde. Ovako, Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, fudbalski klub Barcelona, Real Madrid. Šta je ovo? Ne vidim ljudi, dobro. I Juventus, ne znam šta je ovo. Aj, uzet ćemo fudbalski klub Barcelona. Idemo. Idemo, prvi pack. Skip. Au, fuck bre. Kako mi? I tu rapse. I tu raspe. Ne. Idemo, poslaćemo Kastra. Nešto sam ćemo Kastra poslati, to je broj 2. 70 u klub, ostalo. Sel! Mogu bi ovo da otvorimo, ali nećemo, idemo na ovo. Skip. Pirlo, yes, ljudi, dobar je. Dobar je. Ostavim klap. Ništa, ljudi, idemo. Pirla i ovog nekog Mauri. Znači, to je jedan i 3. A, ne možete. 1, enter. 3, enter. Ostalo 7. Promo pack. Only shop. 5000. To je. 2000. Šta će nam bronze pack? I'm ovaj. Skip. Šta smo dobili? Di Maria! Dobro, dobro, ljudi. Znači, ovako sam pack malo prije dobio. Znači, ljudi, tu je Di Maria sa 88 pace, 86 dribbling, 79 shoot, 49 defending, 83 pace. Ne, ovo je pas i tu još nešto. Bonucci. Ovaj neki Sajlon. Cline. I Remi. Znači, a postaćemo Di Mariju i Bonuccia. Znači, jedan enter i dva enter. Ostalo selamo. Ajmo još jednu. O, ne može. Ajmo sad ove otvarati. Jadne. Tu smo dobili Dani. Ne znam kako mu ime, mislim da je ovo Dani Alves, ali nisam siguran. Jeste, Dani Alves. Ništa, onda ćemo samo njega poslati u klub. Ostalo sve ćemo selat. Ovo, nažalost, nemamo, tako da otvaramo ove jadne pekove. Skip! Ajmo
Ovo ćemo Silvo, ja mislim da ovo nije Diago Silva, ne, nije Diago Silva. Znači, samo ćemo ovog nekog Silvu, ostalo Sel. Homepage, znači, store. Ovo ne može više. Vidite ovo ljudi, 200 konica, jedan point, 200 konica. To, da smo sad uradili, ne znam. Homepage, idemo na pekove. Otvaramo ove, da ćemo dobiti, i tu smo dobili nekog skroz tamo. Zato ćemo sve quick sellati. Kako mi žao ljudi što ne možemo ove promo pekove. Ali sad ćemo sve quick sellati ako ne dobijemo Ronalda. Ali to se neće desiti. Opet ovaj Dani Alves. Opet ljudi isto. Gubi pek. Da smo dobili Bojan. Neću sve, sam ću Bojan. Jedan. Vidi ovo. Oj, brate. Jedan. Tako, ostatak prodaje. Homepage. Idemo da ponovo u store. Koliko već klip traje? 7 minuta. Dobro. 40k coins, 210 poena ovi. Da kupimo u... Ja sam da za ovo nemam. Da, nemamo. E, za ovo imam. Nemamo više ni za šta. Ni... Kužno ljudi uštetiti za... Ovaj. Hajde. Da je nešto dobro. Fuck bre! Jebem ti majku. Vrš! Seluj sve. Ajmo nešto dobro. Pogba! Yes! Pogba! Yes. Tu je Diego Costa, Costil, Casillas, ovo Casillas? Nije ovo Casillas. Jesu neki, ali neki drugi. Tu je ljudi Pogba, what the fuck? Prejak ljudi tim. Idemo na homepage, idemo kupovati ovi... 40 coin. To, nemamo dovolj, nešto idemo na ovaj jedan, prodat ćemo ovaj tim, da je nešto dobro. To su neki igrači za koje nikad nisam čuo, gledaj, još smo dva dupla dobili. Može ljudi ovo biti gore, može, sve mi recite da li ljudi ovo može biti gore, to me zanima. Nešto dobro, džabe, to otvaram. Šta ćemo dobiti? Mrš. Ništa ljudi, završavamo epizodu, znači ljudi, ništa nismo dobro dobili. To je bilo da se čeo epizode. Ako se gledate, like, subscribe. Malo mi je loša prednja kamera, znam. I mi se vidimo. Pozdrav!